Šta što je bio? Onaj, što je bio ambasada. Kao da... Boris Tadić, ja kao je ovo namusti. Justo pred prvi. I prvi Boris se završi. A, super. Nije nikad bio u Banja Luci da vidim. Nego Hriša sad pada od jajta. Evo, pa što sta sad? Znaš šta? Ajde da dođe jedan na večer ovdje. E, trebalo je dođeno, a ja nisam... Pa dajde da ne ispadne. Ja se bac kad se na večer izlazi da bi... Pa vidiš ovdje kakva je dođe. Za mojim, ja ovo. Pa dobro, evo. Željka, kako je bilo u tretinu? Dobio je kao zvijezda tamo. Ja znam, znaš kako onda treba, ali prečno kao... Međutim, ovaj... Šta da kažem, moram. Pa je li imeš to, i to je divno, to vidiš, to je bilo prije. Sad su bilo, sad no, sad no, nema što. Njih dvojica su stariji od...